Ćao, dragi moji, dobrodošli nazad na moj kanal. Ako se pitate zašto sam ovako ekstra i zašto je sve ovo na meni, kako ste pročitale u naslovu ovog videa, testirala sam šminku koju sam skoro dobila, znači iz Amerike, dobila, kupila sve ostalo. Vidjet ćete u nastavku videa ukoliko ostanete uz mene kako sam sve ovo nanela. Jeste previše, jeste onako... Previše svega ima, međutim, testiranje je u pitanju i nadam se da vam se svaki pojedinačni proizvod na licu dopada, kao i meni, sve prošle teste, ali opet pogledajte kako je neko šminkanje. Zaista fenomenalno izgleda se onako pojedinačno kad se gleda, ovako se nikad ne bih šminkala za bilo koju priliku, oči da, ali ne s ovim ustima ili uz ovakve usne neke sutilni oči, ali sve u svemu ovo je testiranje, zato pogledajte video do kraja. Ćao! Skontala sam da nisam snimila nanošenje Farsali kapi, to jest Farsali seruma, ja sam ga već nanela na lice, međutim, kamera nešto u tom trenutku nije bila uključena i to sam tek posle shvatila da ne bi ponovo nanosila jer nema potrebe da trpam, dakle znate kako se nanosi i pipeta i na lice, ali za sljedeći put neću zaboraviti da snimim. Krećem dalje, obzirom da će ovo biti šminkanje high-end proizvodima, koristit ću uglavnom sve high-end proizvode osim pudera. Puder će biti L'Oreal Infallible Total Cover, zato što nemam high-end puder. U ovoj turi nije stigao, ali bit će u sljedeću pa ćemo to isprobati. Navlažit ću lice i MAC Fix Pulsom. Dok se ovo suši, pripremit ću primere. Što se tiče primera, ništa novo. Dakle, stavila sam Farsali, neću ništa više stavljati na cijelo lice, ali ću Makeup Forever, moj omiljeni puder za blurovanje, svakako staviti na područje gdje imam proširen pore. Čekam još malo se osuši i možemo da krenemo. Nanosim primer na područje gdje imam pore. Naneću ga prstima. Jako sam uzbuđena zbog testiranja ovih proizvoda. Nakon ovog za neki dan, možda sutra, snimit ću i šminkanje novitetima iz drugerija. I to sam skoro isto objavila. I još jedan high-end proizvod, nije neophodan, ali je zaista jako dobra stvar ako imate suvo područje ispod očiju. Ja ga inače nemam, ali zašto ne nahraniti, sad mi jeste malo suvo zbog hladnog vremena, međutim ovo uvijek volim da nanesem, prosto mi mnogo, mnogo lepše izgleda korektor sa ovim korakom. Kao što sam rekla, Total Cover od L'Oreala, ja sam uzela nijansu 307, to je sand beige i uglavnom mi odgovaraju te neke nijanse koje imaju naziv beige, sand i tako dalje. Ja sam ga prošli put malo probala, evo toliko je jak da se istisnuo, to je toliko je gust, istisnuo se i pao mi ovdje na deo fioke. Stavit ću ga na četku, jako je gust, dakle ovo uopšte nije tečno, ali osjećaj na koži je zaista fin. Sad ćemo vidjeti kako prekrivnu moć ima, obzirom kako se zove. Morao bi da bude zaista Total Cover, svi ga hvale. Izvinite, to je moj telefon. Samo da stišam. Da nam ne smetaju poruke. Ja ću naneti četkom, a zatim ću sve to blenderom završiti.
prilično je jaka pokretna moć, dodat ću još, hoću da vidim baš do koje mere ide. Ovdje mi je pukao neki kapila, tako da to je novo. Malo mi se tu i nadulo, to je oteklo, tako da moguće da zbog toga neće da se pokrije potpuno. Uzimam blender dok se nije osušio. Evo, približit ću se da vidite kakva je pokretna moć. Ovo mi je mladež. Prilično dobra. Nijansa možda deluje malo belje na kameri, vidim jer se sad gledam u ogledalu. Međutim, definitivno nisam ovako bela uživo. Menjala sam kameru za snimanje, tako da ne znam koja će varijanta biti bolja, da li ona prethodna ili ova. Imam osjećaj koliko god da ga stavim, da uopšte ne osjeća se na licu, nije mi težak. Mislila sam da će biti jako težak zbog pustine. Dolazim do korektora i jedva čekam da probam tarte. Sad se razmišljam zato što imam i Colourpop, oba su nova. Nijanse su prilično različite, ovo je malo hladnije od tona. Ali hajde, recimo, probat ću prvo tarte da nanesem. Neću mnogo, za početak samo malo. Oni su đerčić iz seta sa korektorom. Moram uzeti ogledalo. Živa nisam da vidim kako. Stavila sam poziv, izvinite, znači stavila sam tarte na, to jest ispod mog desnog oka. Nijansa je odlična i pokrivna moć jako dobra. Vidite razliku, bukvalno je kao Photoshop. Na drugo oko stavit ću Colourpop, nijansa je medium. Baš da vidim koja je razlika. Ova je možda malo gušći, koristit ću drugu stranu ovog blendera. Da vidim ima li neke razlike. Definitivno mi se ova strana više sviđa, upeglanija je, a ovdje mi je ova bora dublja, veća, tako da vidim da ovaj korektor zaista opravdava svoju reputaciju i cenu. Još jedan novitet kojom se jako radim da probam, Laura Mercier set puder. On je zaštićen ovim, kao se vidi, plastičnim oklopcem, samo lepim. Sada ću ga otvoriti, dakle ovako. I stavit ću u poklopac, ne znam koliko će mi trebati, tako da ću staviti u poklopac. Ne izlazi nešto mnogo, što u principu može da bude dobro, jer onda možemo da dodajemo. Koristit ću ovaj blender, na oba oka ide on. Ovdje ću napraviti pauzu što se tiče lica, hoću da se ovo malo ispeče ispod očiju, a za to vrijeme radit ću obrve Anastasije Beverly Hills pomadom. Znate kako radim, ovo nije nov proizvod, tako da ću ovo uraditi van kamera. Inače, ova pomada za obrve Anastasije Beverly Hills je nešto najviše na svijetu što sam probala za obrve i nije nova, ali se iznova zaljubljujem u nju, toliko se lako radi sa njom, toliko se lako prave ovi
čeci obrva da ne bi djelovala veštački. Boja je moja za sve vas koji će možda reći da je ovo pretamno za mene, da ne znam svoje veštačke obrve. Ovo je moj prirodni oblik obrva, dakle ja imam ovaj look, ovo je moja prirodna boja kose, izuzetno tamna, skoro pa crna, tako da savršeno se uklapa, nemojte. Dolazim do, za neke od vas, u principu meni je jako veliko uživanje raditi oči, dakle šminkati oči, ali isto tako uživam u postizanju lepog i blistavog tena. Međutim, kako već stvari idu svojim tokom, dakle oči, šminkanje očiju, koristit ću predivnu Huda Beauty Rose Gold Remastered paletu, pokazivala sam je u prošlom videu. Da vidim da li će kamera pokupiti svu lepotu ovih senkica. Dakle, krećem da radim oči, imam još neke stvari koje želim isprobati, neku od stila senki, glitter liner, nemam pojma šta ću raditi, bukvalno color pop senkica, nju ću verovatno staviti u neki unutrašnji ugao oka i jako me mami ovaj rose eyeliner od color popa da probam, pa hajde da počnem. Neću definitivno paletu mnogo puta koristiti na svom kanalu za razne šminkanja i naravno šminkanje mušterija i danas ne mogu da probam celu paletu, ali hajde počet ću od ove. Nijansa se zove Rescue ili tako nešto, mislim da je neki francuski naziv. Uzet ću Zoevinu četkicu za nanošenje senki, 2, 3, 4 broj. I dakle, uzimam ovu senku na četkicu. Sad ćemo i vidjeti i pigmentaciju ujedno. I ova senka ide na pokretni deo kapka. Promenila sam četkicu, uzet ću ovu Kala. Hoću da vidim kako se sa njom nanosi ova senka. Malo je rastresitija od ove Zoeva. Totalno neprecizno, kao što vidite, nanosim. Ovo nije ni bitno u principu, zato što će sad doći blend. Jako se malo trusi, samo u ovom ovdje delu. Dakle, prilično lepo četkica skuplja senku. Real Techniques. Uzet ću ovu, recimo neka baš prava pink, zove se Doll Face. I na četkicu sa njom blendam krajeve ove breve. Drugom čistom stranom četkice uzimam onu prvu boju. Ona se nekako čudno skuplja, to jest čudno se uzima iz palete, kao da mi se pravi onaj sloj kad se senka utaba. Ne znam uopšte da li znate na šta zapravo mislim.
znači kad se senka prosto nekako fiksira u tom delu gde stoji i kad neće da se makne, onda morate da zagrebete, tako da eto, tako mi se nekako pravilo sa ovim četkicama, pogotovo sa onom prvom, zato sam htjela da probam još neku varijantu nanošenja. Ali se u svemu fino se blendaju i pigmentacija je zaista divna. Zatim ću uzeti ovu, to je baš neka, kako se zove to, pudra roze boja, na malu četkicu za blend i sa njom idem u vrh, znači tip ispod obrve. Sa njom ću izblendati ovu prethodnu rozu. E, ona se već više nosi. Možda se vidi. Trećinu kapka iseći ću sa MAC Prolonger Concealerom, znači korektorom. NC15 nijansa je u pitanju. On znam da je odličan za ovu namenu. Mislim da će ovo biti dovoljno za sada, u principu ja ovo mogu malo poslije da dopravim. E sad, ono što sam htjela da probam je definitivno gdje je, da je nađem. Dakle, Rose Gold nijansa, po kojoj se zove paleta. Ja ne znam kako bih ju nanela, vjerovatno je najbolji prstom. Nisam se igrala sa njima, uglavnom su mišljenja podeljena što se tiče ovih senki. Probat ću prstom. Da, divna je, zaista. Zaista jedna savršena nijansa. Uzet ću ovako jednu četkicu, hajde da probam sa njom kako će skupljati uopšte senku, ali mislim da loše. Definitivno. Idemo dalje, Wet n Wild sintetička vlaka, pljosnata četkica, opet ništa nije skupila i ne preostaje mi ništa drugo nego da definitivno probam prstom. Da, to je to. To je to što se tiče ovih senki, definitivno je najbolja aplikacija prstom. Probat ću da, znači, ovu senku koju sam već koristila nanesem sa onom Essence gumenom četkicom, aplikatorom, ne znam kako se zove, setih se da ona fino skuplja glitere i pigmente, a ovo su kao pigment, presovani pigment, tako da definitivno se pokazalo da ova četkica sjajno radi. Vjerovatno je to nešto najpribližnije koži i onda fino radi. Neću ići skroz do kraja. Vidjet ćete i zašto. Znači, neću ispratiti ove ivice. Ono što sada naravno moram uraditi, vraćam se na ovu senkicu i popravit ću ove oštre ivice. Anastasia Beverly Hills četkica
iz palete i dakle idem sa ovim nekim pokretom ka unutra i ka spolja, znači blendam. Dakle, paleta je zaista, mislim, vidite pigmentaciju, ovo je bez ikakvih filtera i dodavanja boja kako izgleda ovdje. Sad se nadam, ja kad snimam vidim koliko je to jako i lepo, ali se nadam da ću se tako preneti na snimak. Uzet ću drugi kraj ove četkice i onu jarko pink i sa njom ću ići ovdje. Dakle, sve nekako hoću da izblendam da se dobije baš lepo prelamanje boja. Rose Gold Retro se zove nijansa, valjda će se sijati, a možda i neće. Dakle, to su senkice koje su ovako, imaju ovako jedan aplikator i probat ću da nanesem samo mali deo. Jako dobro. Ovo sija nevjerovatno. Ovaj deo sam završila i sada kao šlag na torti dolazi heavy metal Urban Decay glitter liner u nijansi Cat Ball. Dakle, neki roze liner i njega ću staviti po obodu ovog cut crease-a. Kupit ću ih u svim mogućim nijansama. Sačekat ću da se osuši. O Bože, kako sija. Neverovatno. Senka koju želim da stavim u unutrašnji ugao oka i ispod obrve bit će Color Pop u nijansi Frog. Znači, ovo je ultra glitter. Moram vam je svočovati. Leštija, kako je pigmentovana. Znači, strašno. Jedna mala četkica, Kicu Fix Plusom. Još jedna stvar, danas ću natrpati sve i svašta na sebe, ali ja to volim, znači ovako kad isprobavam. Morphe, to jest nije Morphe, nego je Colourpop Cream Gel u nijansi Boots. Znate da ne umem da nanosim liner gledajući se, to jest umem, ali mi treba baš onako preciznost i s toga ću se ja našpetati van kamere i sljedeći. Ljudi moji, dakle, ovaj liner Colourpop, ovaj roze, verujem da je i onaj ljubičasti, je ludilo. Evo ga gore, u vodenoj liniji, toliko se lepo radi sa njim, suši se brzo, ali opet imate vremena da radite sa njim. Divno se ponaša u vodenoj liniji, ništa me ne peče, ja sam ranije stavljala tečne ruževe, u stvari nije mi tad ništa peklo, ali su skloni curenju jer su to opet tečne ruževe, nisu lajneri, tako da nije najsrećnija varijanta. Gel lajneri su zaista fenomenalna stvar za vodenu liniju, za ovo gore, pogledajte koja je to pigmentacija, ovo je ludilo, pritom ja ni nemam ništa ovako što se tiče ruževa, jer ne nosim ovako drečave boje na ustima, ali što se tiče očiju, ovo je neverovatno. Ja sam u šoku i odmah po završetku snimanja videa idem da vidim šta imaju još od
boja i sve ću poručiti. Dakle, vrh. Mislim da neću koristiti veštačke trepavice, želim da mi se onako maksimalno vide oči, ali ću koristiti Perversion maskaru od Urban Decay-a. Dakle, četkica o kojoj sam vam pričala je ogromna. Ja volim ovakve četkice i obrni, okreni, šta god da probam od onih sa češljićima, nije to to. Maskara i jagdice smo definitivno već u ljubavi i vidim da će biti potrošena i naručena ponovo jer divne trepavice prave. Sad ću odraditi malo kontrasta što se tiče donjeg kapka. Uzet ću ovu četkicu, dakle prosnati deo, ovu senkicu koju sam koristila za gornji kapak. Dakle, ova ide ispod, ali ću je razbiti sa crnom. Uzet ću Morphe M507 i izblendat ću ovaj deo. A zatim ću na istu ovu četkicu uzeti crnu iz palete. I nju ću dodati na prvu polovinu, to jest ovu spodnju polovinu donjeg kapka. Maskara ide naravno i na donje. Novi bronzer nemam, tako da ću koristiti Pula. Ovo malo pakovanje jeste malo, ali toliko proizvoda ima u njemu da je to ludilo. Primetili ste da nisam onako klasično setovala celo lice, već sam malo prepisala onom četkom na kojim je ostalo Laurinog pudera kojim sam setovala korektor, samo prešla ovo špriku lica. Kažem, suvo mi je lice, tako da dana neću da ga dodatno sušem, nema potrebe. Kad dođe leto, pa ćemo se setovati. Što se tiče rumenila, MAC Blush Baby i Elf četkica. Ovo je potpuno mat rumenilo. Ne želim sad da sijam svuda, znači uzela sam mat bronzer, mat rumenilo. Dakle, danas oči u prvom planu. Uzimam jednu čistu četkicu i naravno prelazim preko svega. I zatim ću poprskati MAC Fix Plus, uzet ću blender i potupkati. Dok je lice suvo, to jest dok je lice vlažno, Anastasia Beverly Hills Contour Kit i uz ovu trenutnu šminku na očima, ova roze. Ostavim i usne, što se tiče usana imam dosta toga, sada ne znam prosto ni šta bih stavila na ovako našminkane oči, ali recimo koristit ću MAC-ovu olovku
Fit, da ću fokusirati. Ona je onako malo tamnija. Definitivno ono što želim da probam i iščekivala sam da probam sa vama je Ciate Glitter Flip. Naime, ovo bi trebalo da bude tečni ruž, sad ću vidjeti. Da, definitivno je pigmentacija jaka za sjaj. Ja ću ga namazati. Ono što sada, naravno izgleda jezivo, ja ću ovo srediti, ono što sada želim da uradim, kaže po uputstvu da se usne trebaju protrljati jedno od drugu, pa da vidim što će se desiti. Wow! Da, dobio onako te neke divne šljokice. Baš je lepo. Sad ću ja to olovkom doraditi, ne želim da bude ovoliki kontrast. Zaista prelepo izgleda, možda je malo jače onako za oči, ali ovo je testiranje. Ne zamerite na tome. I posljednja stvar koju želim da dodam, da čuli ste, želim još nešto da dodam na usne. Biće ovaj Anastasia Beverly Hills iz seta sjajeva. Njeni sjajevi su savršenstvo. Jeste da ovo dovoljno sija, ali vidjet ćemo kako će izgledati s ovim preko. Evo zašto ja toliko volim njene sjajeve. Apsolutno nema ravnih. Probat ću Fenty sa nekim sljedećih šminkanja, ali definitivno činjenica da postoji razlog zašto toliko volim Anastasia Beverly Hills sjajeve. Ovo je konačna šminka, stavila sam i minđuše, dakle totalno sam se uparadila. Da mi je ostalo na zubima, nije. Sve u svemu, toliko sam oduševljena svim ovim proizvodima, ali ja sam iskreno to i očekivala, već sam rekla da ja od skupe šminke očekujem da bude dobra, da radi savršenu stvar i posao za koji piše na njoj da radi i naravno da opravdava svoju cenu. Sve mi se dopada. Puder Laura Mercier koristit ću još, pa ću vidjeti, ovako na prvu mi se dopada. Sve to lepo je leglo, sve to lepo izgleda, tako da za taj puder thumbs up. Što se tiče svega ostalog, palete, ovi Colourpop lineri su fenomenalni, zaista jedva čekam da probam i ovi drugi. Ovo je već poznato da obožavam. Korektor odličan, vidite da se u principu ne uvlači u ove bore, linijice koje imam ispod očiju, stvarno sve što sam danas koristila je fenomenalno. Stila senkice opravdale su toliko dobru reputaciju koju imaju i sve u svemu ovo je konačan izgled, vidi se zašto je skupa šminka. Ostavljam vas da malo pogledate bliže kako to izgleda. Zaista nevjerovatno, oduševljena sam i jedva čekam da sve ovo ponovo probam u nekim drugim kombinacijama. Ostavim mi ove bojice ovih sjajeva da probam druge dve stila senke. Također paleta ima 1000 mogućnosti, tako da ću sve to isprobati. Fenty sjaj također. Ja se odjavljujem, a vi pišite u komentarima da li vam se dopalo, koliko i meni.
I naravno za sve vas koji ćete reći da je ovo previše, ovo jeste previše, ovako sigurno da bih izašla van, prije puta sam to rekla, dakle ovo je testiranje nove šminke, kako to nazovite. Htjela sam da probam što više stvari u jednom videu, a ne na hiljadu nekih videa da seckam i nema smisla da svaki video bude šminkanje novitetima, broj 1, broj 2 i tako dalje. Dakle, ovo je testiranje, isprobavanje, sve je prošlo test i definitivno sam završila što se tiče testiranja, naravno sad će biti samo tutoriala sa ovom šminkom. Vidimo se i lajkujte video ukoliko vam se dopao, pretplatite se i ljubim vas.